Pre svega želim da se, to jest želela sam da se opredelim za Ameriku kao moju sledeću opciju u karijeri, jer volim taj stil igre, taj njihov, ajde da kažem, fight koji oni kroz cijelu utakmicu koriste i volim taj sistem, tu brzu igru i mislim da je tamo mesto za mene.